Reci mi, Mijel, pratiš ti influencere? Pa, pratila sam, ali više ne. Dobro. A se dešava da oni kažu neke stvari o sebi za koje se posle ispostavi da nisu tačne i da su bile lažne? Pa, dešavalo se, mislim. I dobro. I kako je tvoje mišljenje o tome? Da li ih onda otpratiš? Da li imaš neki drugačiji stav o njima? I da li u budućnosti veruješ u sve što su rekli ili u budućnosti nećeš verovati onome što ostavljaju? Pa ja uglavnom ne verujem puno tim influencerima. Samo mi je zanimljivo da gledam šta oni rade, šta rade. A je li to opterećuje da gledaš ako nečemu ne veruješ? Je li je lepše gledati u nešto u što verujemo ili nečemu u što ne verujemo? U nešto što verujem. U nešto što verujemo. Dobro.